Gde ste bre ljudi? Evo, danas ćemo igrati Calm Time i krećem odmah. Neću ništa da vas maram. Kontam da ovo nebo vojdo. Ne veze. Ostavit ću vam link od igrice u deskripciji. O, što laže. Niko ništa ovdje ne zna. Ti? Da. Neka fufa. Oj, lik je izgleda zajebano. To je ta frizura samo. Pogledajte kako je fancy. Ima i kajle čak. Šta je ovo? Kuhinja. I happy. Aha, da. Da mu dam nož sa stola, to jest no. Aha, evo. First blood. Ovo je crkava. You killed her! Bla bla! Oh my god! You killed her. Dobro. Smeta. Dođe ako smeta. Podrum neki. O, pa jer to Samara, jeste. Gde Samara? Nisam mogu prepoznati na pikselima. Opa. Još neki problem? Begaj gore. Dobro. Trebam sad očigledno sve da ih poubijem. Kuhinje nije sigurno. Jer... Crkni. Dođi vamo. Tako. Nasmaj. Ružna si. Glupa. Oni se. Nema nikog. Steblice više moli. Aha, evo. Joj! Nuba. Sam bamba. Dobro. Sad znam da je ovdje. To mi je. Evo još jedna. To jest, još jedna. I tebe sam dođi vam. Ne. Neće ti ono. Neće ti nikad neće. Kako li gledala. O, bože. Šta je ovo? Pas ili neka... Ne, ništa. Nisi u kuhinji. Šta hoćeš, idiote ružni? Mrš!
ovdje. Ne vidim se nešto dole. I sad šta je ovo? Voliš znaš stvarno. Ja ne znam šta hoćeš. Osim što voliš da šuštiš tu. Ja to to! Tako mi reci, dođi vam. Dođi, još malo. Ti lepo, a? Neko ti pomogne. Pomogne mi teta, vidiš? Baš je stalo da ti pomogne. Boli je dupe. Ja, opet jedna muzika. Nema nikoga. Ovdje ništa. Ne znam ko mi još ostao. Ja mislim oni mali s kačketom. Nisam siguran. Zašto mi zajebavaš? Uvijek se naježim kad je vidim. Jesi tu? Nisi tu. Jesi tu? Nisi tu. Jesi tu? Nisi tu. Majku mu jebem gdje je. Ne znam sve ko mi još ostao. Nije ovdje. Nije ovdje. Zajebala. Sam da ne idem napolje, mrzi me. Nema nikoga. Nemoguće da ga nisam video. Sve sam nagledao. Mrzi me, daleko je. Opa, gdje je? Ratard mali. Trebam tu se šetam. Da ga ne može. Gdje je, majko mi? Sad ću
lipo detalj. Znači, izvinjam se što sam ovako produžio video, mislio sam da će biti kraće, ali ovi me očigledno zajebavaju. Mali sisi. Haha. Svako će negdje ugličao, brate, nema ga nigde. Molim te, gde si? Daj, jebate. Znači, mora da je napolje, što ga ja nigde ne vidim. Moj šugaj podrum, sad kad je tamo, sam ću sebi ruke da odsjećam. Ne. Nije to. Sad ću cijelo dvorište da obiđem. Nije tu. Nije ni tu. Može iza. Ne može. Ovo nije. Je ni tamo. Jao, bunar. Nije bunar. Gle, evo ga! Mamu ti tvoju retardiranu. Hvala, hvala ti. Hvala ti. Mislim da sam prešao igricu, ali nisam siguran. Ovo mi se ono pada. I to je bilo to. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Link od igrice ću ostaviti u deskripciji i zz.